Mesto. A ko je to? Halo. Znači, ako ti nema gotovo, jel to? Nego šta? A čekaj, ako ti nema to, nego šta? Jeli, pitam te nešto. Pitam te, odgovori mi. Ne može, idem da spavam, pusti me, brate, danas mi nije bilo dobro. Da, nije mi bilo dobro, zato što mi je krivo što nisam stigla. Ajde, poljubim te, idem da spavam, ako može. Kako je ti fora, ti me sprdaš? Neću, brate, idem da spavam. Ne, ali što se posveđa sam? Da, da, da. A poljubit ću te tako. Ja ti interesujem, Aj, kješ možda da me izputuje, povuci me. Povuci me! Onko, ne? Ne, idem da spavam. Jao, jebro! Ne, idem da spavam. Ne vem da se budim od nekoga, to da ti je jasno. Da se budemo znači. Ne, zato što mi se vrti vani. Ne, važno, ja će ti se vrti jedni lik. Ovo je se vrti. Ovo je vrti. Ovo je vrti. Ovo je vrti. Boli mi, prodala si mi te to. Za koga? Sad si mogla. Sad sam jamti. Sad si mogla kad sam jamti. Ja, pa nima li kraja ovome? Ok, lako, na čaj se. Ajde, stvarno, ne. Sad je bilo prilje. A nemoj da plačeš ako bude opet išta na vratu. Neću plaća. Sram te bilo, ja se pokrila čeba, sam mi sad snima. Sam se pokrila čeba, sam druže, znači fejkara na magro. Sram te bilo. Ja sam napio duže oči da se zezim s tobom, ti brate, ideš tamo, sam ideš i ali fejk pali brešta. Nije istina, ne imam. Da, volim. Idi tamo, ajdi sad. Gde? Čuvi ću, evo, spavaš sam na tretu. Čekaj, sam došla na pola. Došla sam na pola i to je to šta. Ajde, kraj više, predstavam je. Kraj duši klip, jedan. Ja!